I ljudi moji, šta se dešava? Upoznajem ja Mihajla. Mihajlo, ljudi, bio, znači kad me vidio na prvo, brate, Mihajlo je toliko bio u euforiji, brate. Znači, to je strašno, ljudi moji. Bio je presrećan, bukvalno se kočio od sreće, ono, grli me, brat moj, ovo, ono. On mene ne može da pusti, brate, on je mene toliko zagrlio, znači, toliko bio srećan, Mihajlo, što sam došao. I ništa, ljudi, mi ulazimo sad u kuću, to je bilo, znači, vidjet ćete sve u vlogu, znači, 100-200 dece, slikanje, pa su deca dolazila na Mihajlovu kuću, pa se deru. Šalim se, ljudi moji, zajevam se. Znači, deca iz Pirota. Ja iskreno dugo nisam, znači, Pirot, dugo nisam otišao u tako neki grad gdje su deca old school.